ljudi, ja sam Nađa i dobrodošli u video koji ste stvarno puno, puno tražili, a to je video u kome ja kupujem stvari za svoj novi apartman. I da, stvarno, kako smo vam juče rekli da ću se ja staviti, da ću živjeti sama, imati svoj apartman, vi ste tražili da vidite ovaj video koji sam ja snimila unapred, čisto da ga imam u slučaju da želite da ga vidite, a i ovako za sebe, tako da vidjet ćete prvi deo gdje sam išla s tatom u shopping, drugi deo gdje sam išla sa mamom, Draganom, Anđelom, Leontinom i Valentinom u shopping i oba dela su bila veoma zanimljiva. Također mi je mama kupila još svašta nešto što ćete moći vidjeti kasnije u mom stanu, ali ne dužim previše, vi obavezno lajkajte taj video ako vam se nešto svidi od stvari koje sam ja uzela i idemo na video. Zdravo, zdravo! Evo tate i mene u prodavnici, idemo da šopingujemo moj televizor, mikrotalasnu, šta još imamo? Jedan usisivač, brisač, šta god daje, štampač i mašina za kafu. Ok, nismo po ovo došli, ali ovo je jako lepo. Gde treba da idemo? Tata dolazi u pomoć, ne mogu da izvučem iz police štampač. Dobro smo ovaj beli. Taman će sve tako da mi bude tim bojama. Belo, sivo, crno. Tate, se sviđa moja ideja za dekoraciju. Ništa mi se ne sviđa, nema televizor. Nema televizor koji smo tražili, ljudi. Tu je i mikrotalas. Šta da mi kupiš? Usisivač! Gledamo, nema one metule što je bila lakša za korištenje. Kako lažu u svojim novinama. Nismo našli televizor. I želim se našli... U televizoru smo najviše došli. Da. I nismo našli onu metlu za čišćenje. I ostalo smo ovaj da sve našli. Nema više ni mikrotalasno, prvo smo ukapirali da nismo za mikrotalasno, nego smo uzeli... Puh, kako se kaže? Rernu, nažalost, tako da nemam više ni mikrotalasnu. Odlučili smo da idemo u prodavnicu broj 2. Da mi risušiš. Ja idem Lizović, tata mi kupio Lizović, maljak. I idemo da kupimo TV, onaj usisivač, četku, šta god daje. I kako se, mikrotalasnu. Kupili smo Smart TV, mogu bukvalno da gledam serije, slušam muziku, gledam YouTube, radim šta hoće na TV. Da, Saša si prvo učenje na prvom mjestu. Našli smo i mikrotalasnu i znamo da je dobra. Zato što smo imali ove frižidere kad smo bili mali. Pa što je kad sve mi je bilo, bukvalno. Mi TV biš je bilo. Ne, lupila sam TV-ce. Oh my god, znači... Drugi! Zdravo svima ljudi! Drugi deo shoppinga je krenuo za stan. Evo nas gužva, ne pitajte kolika. Evo nas u planici gdje bukvalno ima svašta, tako da sad ćemo da uzimamo. Uzela sam te sviće. Au, lupila sam se u zubu. Pomiriš kako miriš? Jo. Da vidim. I uzela sam jedno od sebe veliko. Znaš kako je meni? Što je lepo. Razmišljam da uzmem ovo, ali nisam sigurna, malo mi se ne sviđa kako je. Šta je to? Pa tepih kao. Ali bih bih. Malo da sam. Da, nije lepo materijal. Treba ti sad, da vidim. Ovo mi se sviđa i ovo mi se sviđa. Koje je lepo? Meni se ovo sviđa za te. Ne, znaš da ja imam problem? Ja kad je tako, ja ne umim da čitam sad. Moram da imam broj. Ko je lepši? Ovo ja. Ovo je lepši. Koji? Čekaj, pa spusti lepo, Nađa. Ovo je za tebi. Ovo je. Ja si uvijek. Ovo. Ali ne sviđa mi što je zlatno. Ništa, idemo dalje. Ima i ovaj. A taj ti je prevelik, onako mali stan to koliki sa šarpe. Stvarno, ne treba mi. Ne, ovaj je mali ti. Mada meni je ovaj bijeli li? Ovaj? Da, ali ne, ja sam sva u novom stilu, vidi mi ovo. Wow. Tamure me, lampa mi treba. Ali ne sviđa mi snježno. Vidi ove specifi, a ona tamo iza crna. Pa gledam ovu. Kao ova bijela.
Ne, ne sviđa mi se zato što je zlatno. A ovo? Evo mama, kako? Ne, ne sviđa mi se. Nadi se sviđa ova specifična. Specifična, to znači da je ružna. Meni se ni jedna od tih baš nešto sad trenutno. I ovo je lampa. I to je lampa, znači vidi ovo. Vidi ovo, znači je lampa malo. Može. Šta kaže, može, ne? Bože. A, bože. A ova crna? Ma mala je. Ma to se okrene ovako, viš kako je sada. Pa ste da zamislite kolika je gužva. A ovo za voće? Pa da, kao tebi će biti puno voće. I listi može za voće. To je lampa. To je lampa. Ovo za voće može. Ne, ne svi. Pa šta ćete meni to bez veze? Dva. A vidi tanjiri? A ti tanjiri se kače na zid. Ja sam mislila da se sikava i što piše eca, eca i to hajde. Kako se kače? Gle? Ajde da uzmem neki. Pa šta će ti za zid, ne opet? Što zakačeš ovo? Ne opet. Vidi mama ovo da zakačem na zid. Da nije kače tanjira na zid. Zavesu i to da kombinati budu isto. A ne, ovo je uzela sivu. Ne, ne, u stvari, šta je ovo? Zašto je ovo? Odvratno, prug je ko u zatvoru. No. Ne, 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 nije leta. Ovo je maslina. Pogledajte u dole ima sve. Jer vidiš, ovo je uzela dole sivu. Evo, ovo? Pa sve crno stavi. Da. Nađa. Da vidim, ne valja crno će ti se prijedno uplatiti kamijen. A 108, a ja znaš koliko više ovdje spiš dimenzija? 180 puta 200. A u, ne. To je mnogo veliko. U stvari, kako imaš, a samo imaš... Jedan deo. Jedan deo ili imaš... Jedan deo. Samo te 90, 80, 90. Onako je. Pa nisu lepe te. Nijedno. A čekaj, što ste mi uzeli? Ja imam neka... Aha, okej, to je jedina bada. E, a ova veličina je od ovo... Jeste, to je. To je okej, ako ne seći ću ga. Ta crna sve. Ne, ne, ne. To se mnogo... Kanta. To sam gori izgleda. Da, ovakši onda bih mogla. Siva. Gledajte, nađa sve crno uzima. Ne, okej, ajde uzet ću sivu. Ali mama, ja sam tela da sve bude crno. Ne, neko uzmi crno pa će baci. Nije neko što sto duka tako, baš ne valja. E, nađa ovo za vicešolju. Ovo je lepo. Bela. Sve ne vidim to kako. Eto mi je crno, to je sivo. To moram ja. Da vidim. Ne, ovo ne valja. Ovo mi se sviđa. E, može to. Mogli zameni mi dasku? E, a te nisu kvalitetni. Pa vi kako su jeftine. Neće, neće. Ne, ne, možeš da zameniš dasku. A to mi sviđa. Ne, ovo je živo sve sivo. Ne, ja sam crna sve. A nas to će samo ti ostaje kamenac ako ne bude dobro. Čistit ću ja to. Samo se ti nade. Kako mi imamo crnu sudoperu, pa mama je čisti svaki dan i ostaje kamenac. Od vode. Šta je to? Nič, mama ošla. Vidi sve crno. Bukvalno sam štiklirala ono pet stvari sa moje liste, a već nam je mama puna ova korpa. Jej. Sad uzima ove stvari i ništa mi ne pričaš šta mi je za šta. Antikavir. Ok, to je za kupatilo. To je protiv kamenca. Znam, ok. I za sudoperu. Ovo cip, dobro znam šta je. Ovo je za veći šolju. Šta je to? Ovo je za... Pločice. Kupatilo. Za tuš kabinu i za... Pa za nije ovo? To je protiv kamenca. Okej, znači ovo. A ovo je za ribanje. Dobro. No i ovo je prvi deo i izabrali smo neke lučiće, šerpice i tako neke stvari. I neću, odlučila sam da neću da imam stonjak. I da ću da jedem na ovo. I mama ne voli tu ideju, ali ok. Boži, znači idemo po još jedan ovaj jer više ovdje definitivno nema mjesta. Ove šolje su im mnogo slatke. Inače, svi su mislili da ću da uzmem one tanjire, ali sam odlučila da su malo mnogo crni čak i za mene. Pa sam htjela ove, ali su oni mnogo teški za pranje, jer ako ne operem iste sekunde ovdje se sve zvuče. Pa smo na kraju odlučili da ćemo da uzmem ove jer ćemo još ulice prelepi. Sad idemo dalje. Treba ekipu. Eto! Evo, prebacili smo neke stvari. Treba se na pobogu. U druga kolica. A ima samo dva dešta. Ja sam iskreno crkla, napunila smo ga, dok ne vidite ima i ovamo skroz stvari. Idemo ispitati. Idem i ja, ova žena se valjda šokirala koliko smo stvari imali. Svi zajedno, ovo je katastrofa.
Samo da vam se požalim, koliko je shopping s tatom sve onako brzo frk, s mamom je kao usporen snimak. Katastrofa, znači, ona 5 godina gleda, je mi bolje ovo, je mi bolje ovo. A ista stvar, Sunđer gleda, Sunđer. Evo, šta smo se uzeli sad, trenutno gledamo kako da skinemo celulit i očistimo lice. Tako da, ovdje smo svaš nešto uzeli i ne znamo da će nam stane u gepeku, jej! To je to, ljudi, za danas. Nadam se da vam se video dopao. Like ako želite, vidite haul svih ovih stvari. Pa sam inače njega snimila napred. Tako da recite mi da li želite to da vidite. Ja sam to bila snimila onako da vidim ja šta sam sve kupila. To jest, bila sam izgledala sve stvari da vidim šta sam sve kupila i da pokažem svima. I onda smo samo putili kameru kao ajde da snimamo. Tako da da, ljudi, ako želite to da vidite, obavezno like. Komentarišite koja vam je najlepša stvar ovdje bila. I koja je jedna stvar koju mislite da nisam uzela, pokazala sam u video. I obavezno subscribe na Anđelina i moj kanal. Mua! Bye!